Evo nas, poštovani gledaoci, u jutarnjem programu televizije Kad se niste pričamo o jednoj lepoj temi. Znate da afirmišemo znanje, veštine, mladost, lepotu. Ovo puta ćemo znanje i mladost, ali i lepotu. Pričamo o nadarenom đaku, Đorđu Veselinoviću, koji je ovog jutra gost, učenik je petog razreda osnovne škole Dimitrije Davidović, a upratnije nastavnice matematike Sanje Jolović. Dobro jutro i dobrodošli. Vi ste prvi put kod nas i Đorđe je prvi put, a ima naravno više razloga zašto je Đorđe ovog jutra naš gost, naravno i vi koji ga pratite. Đorđe je nadaren učenik, pokazuje izvanredne rezultate do sada iz matematike, ali i ne samo iz matematike, posle će onda nam ispriča iz kojih sve predmeta i iz kojih sportova. Da, iz više predmeta, iz sporta također. Evo, ja bih volao da prvo Đorđe nešto kaže o sebi, šta voli i zašto je nadaren najviše, da ćemo posle ovome konkretno. Tako je, samo nešto još da kažem, znači on već pohađa program IOP 3, je tako? To što vi posle kažete kako i na koji način, šta to znači za nadarene đake. Evo, Đorđe, ti voliš izgleda najviše matematiku, ali i ne samo matematiku, je tako? Da, ja volim matematiku, volim fudbal, imam uspehe u fudbalu. Pre toga sam bio i trenirao i kickboks i tu sam, imam jednu medalju. Volim dosta srpski jezik i time bih htio da pozdravim moju razrednost, mog razrednog starešinu Ljudmilu Vuković, koja me je pokazala kako je srpski u stvari jedan lep jezik i mi je dosta drag. U petom razredu tu sam isto prošao i na okružnom takmičenju. Volim takođe, moj idol je Mihajlo Petrović Alas i on je studirao, kao što znate, na Sorboni. I na Sorboni, ako smo dobri đaci, ako znamo francuski, daju velike stipendije. Onda je moj cilj, i učim francuski privatno, moj cilj mi je da naučim francuski do fakulteta da bi mogao da idem na Sorbonu. A već učiš francuski, je li tako? Odnosno, dva jezika redovno učiš u školi, engleski i italijanski. Italijanski. I privatno francuski. I dok li si stigao sa francuskim jezikom? Evo, još malo pa ću da radim za A1 test. Koliko otprilike, koji ti je fond reči? Koliko francuskih reči znaš? Dosta. Koliko to dosta? 200, 300, 400 reči? Sklapaš rečenice? Da. A što se gramatike tiče? Znam i gramatiku i glagole i infinitiv. Dobro. Sa Đorđem možemo da pričamo o svemu. Ajde da se vratimo malo na matematiku. Iz matematike imam dosta uspeha. Od olimpijada do okružnih takmičenja i republičkih. Na okružnim takmičenjima i opštinskim imam dosta uspeha. Imam dva treća mesta na olimpijadama i sada evo imam, izmislivši drugo mesto na republičkom, a sada evo imam i sa matematičkog maratona drugo mesto u finalu. Dobro, kako je to takmičenje bilo, matematički maraton? Gde si se takmičio i kako? Veoma zanimljivo. Prvi krug je bio online. Dobro. Ja sam u tom trenutku, meni je stigla poruka da treba da uradim to takmičenje za dva dane. To je bilo dva dana pre valjda. I ja sam bio na zimovanju u tom trenutku i nisam imao vremena da se spremam, nego sam ga radio kako znam. Dobro. I zanimljivo je to što sam ja sve zadatke tačno radio, ali imao sam 29 od 30, zato što u jednom zadatku nisam lepo pročitao i ja sam našao tačan broj, mu nisam sabrao cifre. I pošto je zanimljivo takmičenje, point je da imamo što duže niz tačnih odgovora, to je bio 15. zadatak. Ja sam mislio da ne mogu da prođem sa 15 u nizu. Neke dece mogu da pogreša 14, opet će da budu ispred mene. I mi smo se vraćali u Smederevo i samo ja sam ušao na sajt Matematičke akademije i to mi je zašlo da sam prošla kao šestoplasirani u finale. Bio sam veoma srećen, mama i tato su bili u šoku kako se to desilo, zato što nisam imao dobar niz. Dobro. Ali sam prošla i sve je bilo dobro. A finale se održalo u nedelju i veoma je lepo izgledalo. Mi kad učionica, prostorija bila velika, bilo je oko 40 dece iz svakog razreda po 10 najboljih. Na svakom stolu su bili papiri za rad, imali smo hemijske, imali smo tak keks, imali smo marshmallow, imali smo njihove čokolade. Ne, onako baš lepo, prijatna je bila atmosfera. A to znači niste mogli, ukoliko ogladnite i tako ili budete žedni, sve ste imali na stolu, ili tako? Da, bilo je i posluženje, bila je i jafa, bila je i voda, bili su sokovi, znači lepo. Bilo je sve. I dobili smo zadatke
Ja sam znao neke zadatke, neke nisam, pošto, ne znam, škole vjerojatno u Beogradu su stigle da urade više. Ja neke stvari nisam stigao da uradim, neke sam samo pogrešio. Niko nije bezgrešan. I tako sam ja imao 11 u nizu i prvi je imao 11 u nizu. Bili smo jednaki, ali on je imao 13 tačnih, ja sam imao 12. Ja da sam i rešio to 1.15 koji sam eventualno sigurno mogao da rešim, opet je on prvi predao i onda bi opet bi dobio drugo mesto. Želim samo se zahvaliti Matematičkoj akademiji zato što smo dobili stvarno odlične nagrade. Dobili smo medalju, dobio sam priznanje za učešće, diplomu nisam poneo, ali dobio sam i nju, dobio sam šolju, dobio sam čokoladu, dobio sam knjige, sveske, znači stvarno takmičenje bilo vrhunski organizovano. Dobro, a ti si je tako bio i odličan sad na opštinskom takmičenju iz matematike? Da, na opštinskom takmičenju. Znači, samo kažem, ja sam imao temperaturu, ja sam taj dan bio bolest. Ono, zbolio sam se u petak, a takmičenje bilo u nedelju i otišao sam, popio sam lek i otišao sam na ta dva sata. Mozak mi malo sporo radio i nisam stigao jedan cijel uradnik koji sam znao kući sam ga rešio bez gledanja rešenja. Ali mozak mi je baš sporo radio i sporo sam pisao i kašljao i nisam bio najbolje skoncentrisan, ali sam opet uspao da uzmem prvu nagradu. Što je za mene bio veliki uspeh i sada bih želeo na okruženom, ako budem zdrav, dobro. Bogu, da uradim, da imam maks broj poena. Pa Đorđe, ja sam oduševljena stvarno. Hvala. I eto, nisam znala će ti da dođeš i da si ti član na moje šire familije i da smo familije i baš sam ponosna na tebe i pretpostavljam svi koji gledaju sada ovo i naravno tvoji roditelji, posle ćeš ti sigurno nekog da pozdraviš. Da. Sanja, evo, ja sam onako baš oduševljena i njegovom pričom i svim postignućima do sada njegovi. Da, da. Đorđe, kada je krenuo u peti razred, ja nisam bila posebno nešto informisana o tome koja su njegova bila postignuća ranije iz matematike. Imamo koleginicu Tamaru koja vodi tu evidenciju, tako da mi je ona poslala neke njegove rezultate od prvog do četvrtog razreda. Ja sam bacila pogled, to je bilo korektno i mislim odlično, da tako kažemo. Videla sam da je dete nadareno zaista za matematiku i mi smo krenuli od početka petog razreda da radimo samo te takmičarske zadatke, pošto se na početku petog razreda radi skup prirodnih brojeva, to je nešto što on već radio do četvrtog razreda i onda smo gledali da to bude nešto zaista sa nekog tog takmičarskog nivoa. Tako da sam razgovarala sa koleginicama, sa direktorkom, sa direktorom, zamjenicom direktora, tako da smo, u stvari ja sam kao nastavnik procenila da on treba da radi po tom IOP 3, to je poseban individualni obrazovni plan za učenike koji su daroviti za određeni predmet ili za više predmeta, tako da sam ja napisala taj profil i spremila taj plan za njega. Mi konkretno nemamo neku literaturu, sad kažemo da svi ćemo da koristimo tu, zato što je to individualno, zato se i zove tako, prema svakom učeniku posebno. Ja sam sa Đorđem, mi to radimo ne baš ad hoc, da tako kažem, ali ja uvek spremim određeni broj zadataka, pa onda vidimo šta ćemo. Svakako pratimo plan i program, to moramo, za svaki IOP, bilo da je IOP 1, IOP 2 ili IOP 3, preporuka je da se prati ovaj program, da bi sva deca radila isto i Đorđe isto radi, što i druga deca, samo što on to radi na tom nekom naprednom nivou. Nekad se desi kada je neko utvrđivanje gde mi, ja sa ostalom decom radim nešto drugo, a on, na primjer, je to već prešao, nema potrebe da se tu da se zaustavljamo, dakle radimo nešto i unapred. Da, ali gledam da ne radimo nešto previše unapred i to je sad možda bio problem na ovom maratonu Matematičke akademije. On je imao neki zadatak koji mi nismo stigli da uradimo. Ja nisam to pokazivala unapred. Pa dobro, mislim, svakako ne želim nešto ni da ga previše sad forsira, možda i to bude kontraproduktivno jer on svakako, vidite sami kako on
priča sve to, on je tako pun entuzijazma, široko nadareno. Ima planove, da, što ima planove, da, da, ima te planove. On je zaista bio odličan na tom opštinskom takmičenju iz matematike. Jeste da bio je pod temperaturom, uradio je koliko je mogao, samo da bi se plasirao na okružno, zato je došao. Sada mi svakako vežbamo, imamo i dodatnu nastavu, on na redovnim časovima radi zadatke, mislim, on i sam kaže, ja svakog dana imam dodatnu, pa nekad mi ne dođe kao na čas dodatne, zato što on svakog dana ima, tako, ali što se tiče ovog, htjela sam da kažem, matematičkog maratona, Matematičke akademije, ovo je treća godina da se održava to takmičenje. Ja sam, ja pratim inače tu Matematičku akademiju i videla sam da organizuju taj prvi krug online. Nisam do sada zaista učenike upućivala na to, ali ove godine, pošto sa Đorđem radim od septembra i znam da on to može, dakle nisu mu bile potrebne nikakve posebne pripreme, jer smo već sve nešto radili, on je posjeduje dosta znanja od ranije. Ja sam prosto poslala njegovoj razrednoj taj prijavni formular, ona je prosledila roditeljima, eto, on je rekao, bio je na zimovanju, odradio je taj prvi krug. Bilo je 80 učenika petog razreda u tom online prvom krugu, on je bio na tom šestom, da tako kažemo, mestu, rekao je, uradio je 29, kako beše, 16 u nizu tačnih odgovora, pozvali su ga na finale koje je bilo sada u nedelju na Matematičkom fakultetu u Beogradu. On je tamo radio te zadatke i eto, rekao je već sam, osvojio je tu srebrnu medalju i drugo mesto. Mi smo kao škola jako ponosni na njega, ne samo da je Đorđe naš talentovani učenik, imamo dosta talentovanih učenika, ne samo iz matematike nego i iz drugih predmeta. Prošle godine naša učenica koja je bila đak generacije upisala matematičku gimnaziju. Ove godine opet imamo učenicu 8. razreda koja je isto bila najbolja na opštinskom takmičenju sa skoro, mislim, 100 poena, mislim da je imala u stvari 98. Ona će isto upisati matematičku gimnaziju. Imamo puno takmičara iz svih predmeta. Naša škola se zaista trudi, svi nastavnici su posvećeni da imamo što više uspešne dece, jer svako dete u nečemu uspešno, znate, evo, Đorđe voli ovo što je rekao, neko voli fizičko, imamo dosta sportista koji su jako uspešni i mislim da se svi mi trudimo da imamo što više uspešne dece. Da, i najlepše raditi sa ovako dobrom decom koja su vredna i radna, ili tako? Pa dobro, sva deca, svako dete ima nešto u čemu je dobro, zato. Tako je, i to treba pronaći. Da, jeste. I posticati ga na to, tako je. To ste baš lepo rekli sada. Evo, Đorđe, nekako, znači, znamo da je tvoj cilj Sorbona, ili tako? I mi kalas da ti je... Idol. Da ti je idol, ali pre Sorbone, daj da završimo srednju školu, ti već možeš da upišeš kad matematičku gimnaziju? U 7. razredu mogu da upišem matematičku gimnaziju, ali mislim da to nije najpametnije i da je bolje da imam osnovno obrazovanje ovih 8 godina u osnovnoj školi i tek onda imam vremena uvek za školovanje i da tek onda pređem u matematičku gimnaziju. Da upišem to kao srednju školu. Također i htela da se pohvalim da u dnevniku od 1. do 5. razreda nemam ni jednu četvorku, imam samo petici, svakog predmeta sam bio 5-0. Znači, u dnevniku nema ni jedne četvorke do sada? Da. Pa šta ćemo da radimo ako bude neka četvorka? Ništa. To ništa neće da promeni, da li znam koliko vredim i ta jedna četvorka, to je samo ocena. Dobro, sad nam kaže koliko dnevno učiš, koliko ti treba vremena da naučiš one predmete za sutra, za sledeći dan? To je zanimljivo, ja naučim toliko puno. Dobro. Koliko ljudi misli, ima dosta dece koje više uči od mene, ali opet ja za neke predmete za koje treba, kada se pita usmeno, učim oko sat, dva, a za kontrolne zavisi iz kog predmeta, na primjer iz srpskog i matematike naučim. Iz matematike znam, zahvaljujući nastavnici i mojim roditeljima, a iz srpskog me razredna dosta dobro spremila i ne učim.
srpski, spremam se ovako. Dobro, sad se ti spremaš za okružno iz matematike. Da. Ono je u sledeću subotu. Ono je 16. marta, mislim. Da, to je subota. Ali mi misliš u 14. Misliš u 14. Misliš, imam i prethodne uspehe. U prvom razredu sam imao maksimalno broj poena i trebao sam da idem na Republičku za Beograd, ali nažalost je se desila korona i nisam mogao. Bilo je odloženo, da. Iz drugog sam pogrešio jedan, iz trećeg sam se plasirao na, imao sam maks na Republičku i tu sam uzeo drugo mesto. Iz četvrtog mi je isto falio jedan zadatak koji je bio, imao je mogo da ima dva rešenja. I mogu, ja sam našao jedno od ta dva, ali oni su se fokusirali na to drugo. Ja kad sam objašnjavao osobom sa kojima sam pričao oko tog zadatka, one su moja isto videli kao opciju. Ali nema veze, sada se nadam isto, sada se nadam velikim uspesima. Iz srpskog imam okruž nakon toga zašto ću da se spremam nakon matematike. I šah je sada u subotu. Ja sam šah naučio da igram sa mojim tatom i nikada se nisam nešto profesionalno bavio njime. I otišao sam na opštinsko i tamo sam prošao i sada sam prošao na okružno i nadam se nekim uspesima. Da, eto je, u šahu si odličan. A stigneš i da treniraš fudbal? Da, treniram u petliđu. Koliko puta nedeljno ideš na trening? Imam 3 treninga i vikendom imam utakmice. Žalo bih da pozdravim naravno trenere. Ja sam fudbal trenirao već duže vrijeme, ja fudbal treniram već 3-4 godine, ako ne više, ali prvo sam trenirao cepelin, pa u topu i sada u petliću. A pre toga sam još trenirao i kickbox, iz čega imam medalju. Žela bih sada da pozdravim moje roditelje, Nenada Veselinovića, žela bih da pozdravim moje drugare, sve nastavnike, naravno. Eto, lepo. Pa šta da kažemo za kraj? Šta da kažemo? Divno je raditi sa nadarenima i dobrom decom, vrednom, eto, ali u svakom detetu treba, što kažete vi, pronaći nešto zašto može da, da postigne izvanredan, gde može da postigne odličan uspeh, da se dokaže i pokaže i naravno najbitnije da sutra budu dobri ljudi. Pretpostavljam da pomogneš i drugarima kojima je pomoć neophodna i u matematici i u drugim predmetima? Da, naravno. I želio bih da kažem da svako dete ima potencijal i da je svako nadareno za nešto i da treba taj potencijal da iskoristi u najboljem mogućem smislu. Bravo, bravo, Đorđe. Baš si to lepo rekao. Da, odlično. Eto, pa rekli ste nešto lepo za kraj. Pa naravno, uvek mora nešto lepo za kraj. Hvala, Đorđe. Evo, pratit ćemo tvoje postignuće i dostignuće u svim predmetima, posebno matematici, s obzirom da ti sad radiš matematiku po posebnom programu, a i slede i ta takmičenja. Sanja, hvala vama također što ste došli i što smo ispričali ovu izvanrednu priču. Dovedite nam uvek tako divne učenike kao što je i naravno ostale, ne samo koji su nadareni za matematiku i srpski, ne znam, šah, već i za druge predmete, da ih predstavimo, pokažemo i eto da nekako afirmišemo ono što je dobro i što je zdravo i što je najbolje u jednoj lokalnoj zajednici.